ubijani su zarobljenici, ljudi koji su se predali i ubijani su ranjenici. To stvarno je nešto toliko nehumano da to ne može tako često da se vidi na globalnom planu, a kamoli na tako malom prostoru kao što je Kosovo i Metohija. Ako se i na to ne bude reagovalo, onda će problem sigurno biti mnogo veći i teško će se postići nekakvo mirno rešenje. Na ovo mora da se reaguje, ali niz propusta je tu učinjeno da su ovi međunarodni faktori koji su odgovorni za bezbednost svih građana Kosova i Metohije, pa i Srba, normalno, da su oni reagovali na vreme, do toga ne bi došlo. Nisu Srbi poverili svoje živote na Kosovu i Metohiji, niti je Srbija poverila njihove živote Aljbinu Kurtiju i nekakvoj prištinskoj paravojsci i policiji, nego su poverili njihove živote Ujedinjenim nacijama i vojnoj misiji Ujedinjenih nacija. To što su oni delegirali neka svoja ovlaštenja na EULEX, ajde u redu, i to je nekakva međudržavna organizacija, evropska organizacija, ali zašto oni nisu uopšte izašli na lice mesta? Kaže, nije im dozvolila prištinska policija. Zamislite, međunarodnim faktorima koji su zadruženi za kontrolu Kosova i odgovorni za bezbednosti ljudi i za njihove živote, ne da neka prištinska policija da oni izađu na lice mesta. Znači, oni su se potpuno svrstali na jednu stranu. Dozvolite ovo. Zašto Priština i dalje ne predaje tela stradalih? Odnosno, zašto možemo da zaključimo? Očigledno je da nešto kriju ili kupuju vreme. To je sve ono što je i direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju rekao. Ali šta biste zaključili? Koliko oni imaju pravo? Kako je da drže ta tela? Zašto ne daju porodicama? Treba da se obavi sahrana? Koliko ta obdukcija uopšte traje? Četvrti dan je ušao, tela i dalje nisu predata. Šta bi vaše iskustvo pokazalo kao oni, zaključak? Oni su sada, po mom mišljenju, u jednoj vrlo neprijatnoj situaciji. Oni trebaju da priznaju sad šta su radili. Da su ubijali iz male blizine, malte ne, iz prislona, ubijali su ljude. I to ranjenike i one koji su odbacili oružje i predali se. Treba to sada objasniti međunarodnim faktorima. I treba objasniti gde su snimci sa dronova. Dronove ima i Priština, ima i ovaj KFOR, verovatno i EULEX ima nešto. Znači, tu su prisutne oči svih njih zajedno. Jel mislite da ti snimci sa dronova su mogli iz visine da snime baš do detalja šta se dole dešavaju, da čuju i zvuke i da vide tela gde su? Eksperti bi to proučili. Imaju eksperti za te stvari koji sačine izvanredne obaveštajne podatke sa tih snimaka iz vazduha. Oni znaju kako se to radi i oni bi izveli pouzdane zaključke iz toga. Šta se dole dešavalo? Postoje i svedoci. EULEX treba da ima te svedoke, a mi imamo sad te svedoke, kao što kaže gospodin Petković, i čuva se njihov identitet zato da budu zaštićeni, jer daju svedočanstvo o tome što se dešavalo. Ali ko vrši istragu, gledajte? Istragu vrše oni koji su i ubili te ljude na tako drastičan način. Da li će oni napisati u svojim izveštajima, jeste, mi smo te ljude ubili, tako i tako? E, tu se otvara problem, to jest tu leži problem, i upravo ćemo tokom čitave emisije govoriti deo po deo o tome. Gospodine Barace, ovdje su i rekli, imamo zaštićene svedoke, oni su spremni da identifikuju sve koji su ubijali Srbe. To je rekao direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Međutim, šta to znači? Da li će kosovske snage i prištinske vlasti koje sada drže slučaj, koje vrše istragu, da uvrste sve to? Šta uopšte može sa tim svedocima i da se radi? Da li će njihova reč da bude uzeta u obzir tokom ove istrage, ako oni to budu nastavili da rade? Pa, mi znamo iz istorije da su svedoci koji su bili spremni da svedoče albanske nacionalnosti često nestajali, bili
smrtno nastradali u nekim prometnim nesrećama ili na drugi način gubili život. Zato su tako baš ovi sada zaštićeni. Tako da ovo vrlo hrabro što imaju pojedinci koji su spremni da svedoče, naravno su zaštićeni, ali i poje toga i ovi su bili zaštićeni pa nisu uspeli da ostanu zaštićeni, jer znamo da je koruptivni element u društvu na prostoru Kosova i Metohije među albanskim nacionalnostima izuzetno velika i pristupačna i zastupljena i onda je jako teško verovati da će sada jedan pravni proces proći, ukoliko oni budu sprovodili taj pravni proces, sprovesti se u skladu sa pravom i pravdom. Ono što se znamo kao činjenicu do sada jeste da je sve čisto, da je sve kako treba, da je sve u skladu sa pravnim propisima, oni bi sve do sada već predali i prikazali. Čim to nisu radili, znači da je nešto sporno. Čak i u pravilima službe, ukoliko su to bili pripadnici policije, ukoliko su to bili pripadnici kosovskih bezbednosnih snaga, oni su morali da dejstvuju u skladu sa pravilima službe, a pravila službe jasno govore kada se upućuje smrtonosni hitac. To je ukoliko treba da odbijete od sebe napad ili drugog da zaštite od oružanog napada, a ne ako neko je goloruk, posebno iz neposredne blizine. I u slučaju da je neko naoružan, evo to će sagovornik verovatno bolje zna od mene, tada se upućuje hitac koji treba da onesposobi protivnika, a ne da ga usmrti. U ovoj situaciji pre bi se rekao da su to bili pripadnici kriminalnih klanova, mafijaških klanova, jer to je negde uobičajeno u njihovom svetu da se na taj način vrše egzekucije, odnosno da se vrše ta slengom rečeno uveravanje, odnosno da se priđe iz neposredne blizine upuca čovjek u glavu. To je nešto što je strašno iz ugla međunarodnog, ako bi ti međunarodni činioci mira i stabilnosti, a to je KFOR, to je EULEX, a to su onda i Ujedinjene nacije koje su, da kažemo, dale mandat KFOR-u da čuva sve ljude, bez obzira na nacionalnost, koji žive na prostoru Kosova i Metohije. U ovom slučaju, ko je tu da zaštiti Srbe koji žive na prostoru Kosova i Metohije, ukoliko se ovako prema njima sprovodi tortura policijska, ukoliko su to zaista bili policajci? I to je upitno, videli smo iz ovog obraćanja direktora. Evo tamo